Zdravo drugari, dobrodošli na moj kanal. Pre svega želim da vam se zahvalim na tome što ste izdvojili malo svog vremena da pogledate moj video. Ako vam se sviđa njegov sadržaj, onda pogledajte i moje starije objave. Usput možete da zapratite moj kanal, na video da ostavite like i tako podržite moj rad i trud. Primetit ćete da snimam isključivo aktivnosti napolju i u prirodi. Na taj način želim da inspirišem što više ljudi da se okrenu zdravom i aktivnom životnom stilu. Pored toga, na mom kanalu želim da približim široj javnosti ne tako poznata, ali zanimljiva, jedinstvena, specifična, a pre svega lepa mesta. Zato, ako vi znate neko zanimljivo mesto i smatrate da zaslužuje veću pažnju, onda pišite mi u komentare, pa ćete i vi biti gosti na mom kanalu u nekom od mojih budućih videova, a do tada sve najbolje i svako dobro želi vam vaš Mars. Uživajte u ostatku videa. Ovo treba da se doživi. Ovakav je trenutak neponovljiv. Treba se Znači da se... A treba se izaći za ovog brdašca. Znači da se ukopi i ovakvo vreme i ovakav pogled. Viš, vreno? Da, Što sunce palje? kroz, evo, ja ideo kroz oblak kako ide. Stvarno dobro doživljaj. Ovo mora da ponovim. Ali, evo da vidite ovo. Onako nešto stvarno samo u ovo doba godine može se vidi. Ali Jastrebac je lep u svako doba godine. I idemo dalje.